Poštovani pratioci, dobrodošli na moj kanal. Želim vam prijatno večer. Sa vama ću podeliti jedan tekst sa mog bloga sa slogom na vi. Reč je o mudrim narodnim poslovicama koje bi se vezivale za znake zodijaka. Mudre narodne poslovice na koje se često oslanjamo, mada nekad i zaboravimo njihovu istinitost. Sigurno da svaki znak ima neku svoju mudrost i koja se drži. Pa da vidimo redom. Krenut ću od uvoda. Mudre narodne poslovice. Pre nego progovoriš, sasluši. Pre nego što reaguješ, razmišljaj. Pre nego što iskritikuješ, sačekaj. Pre nego što se pomoliš, opraštaj. Pre nego što odustaneš, pokušaj. Naravno da se ove mudre poslovice važe za sve, ali hajdemo ih pripojiti zodijačkim znacima. Ovan. Skoči pa reci hop. Ne možeš glavom kroz zid. Čizma glavu čuva, šubara je krasi. Pametni ljudi se uče na tuđim greškama, a budala na vlastitim. Reči su kao pčele, one su istovremeno i med i žaoka. Vuk dlaku menja, a ćud nikad. To su samo neke. A sigurno da ću nadovezati s vremenom još tako neke zanimljive. Idemo na znak bika. Bik bi rekao, nije blago ni srebro ni zlato, već je blago što je srcu drago. Ko se o mleko peče, taj i u jogurt duva. Prijatelj je najbolja imovina života. Bolje vrabac u ruci nego golub na grani. Čovjek se pozna u tri slučaje, u jelu, bogatstvu i pijanstvu. Ako nemaš lekara, neka ti lekar bude ovo troje. Vedra duša, odmor i umeren način života. Vo se veže za rogove, čovek za jezik. Glad je najbolji kuvar. I pas legne da se ručak slegne. Znam, verovatno se odreagovali na početku. Nije blago ni srebro ni zlato, već je blago što je srcu drago. Da, bik se uči na tome. Njemu obično pretera u nekim stvarima, ali ovo su poučene, kako bi on to rekao, kad bi loše prošao, suprotno kad bi reagovao i odradio neke stvari. Idemo blizance. Blizanac. Od inata nema gore zanata, u laži su kratke noge. Svaka ptica svome jatu leti, lakše je steći nego sačuvati. Na mladima svet ostaje. Ko lopov gleda kroz prste i sam je lopov, ko lija taj dolija. To su neke što bi blizanci onako prozborili kad bi pogrešili ili sebe upozorili u nekim situacijama. Rak. Slogom rastu male stvari, neslogom se i najveće raspadaju. Ravnodušnost je najbolji način u brigama. Što ljudi imaju više, to više žele. Prijatelju i neprijatelju daj uvek dobar savet, jer prijatelj ga prihvata, a neprijatelj otklanja. Počni, započeto je pola dela. Gde žena buči, tu muž muči. Ako čeljad nisu besni, kuća nije tesna. Bo se svlada strpljivošću. Čuvaj se tihe vode i psa koji ćuti. Ili ona? Za lava, na primjer, idemo na lava. Dok živiš, dolikuje ti da se nadaš. Svako ima pravo koliko ima moći. Oboje je zlo. Je i svima verovati nikome. Da, ovo je dobro. Svako ima prava koliko ima moći. Učenje je svetlost. Nije zlato sve što sija. Ako zagrmi na svetog Iliju, neće biti lešnika. Devica. Ljudi se najviše muče zbog hleba i ljubavi. Ko se pred jednim klanja, pokazuje drugom leđa. Bogatstvo menja ćud. Retko nabolje. O neprijatelju ne govori zlo, nego misli. Ili ne pokušava ili dovrši. Gde mačke nema, tu miševi kola vode.
Mnogo ljudi su kao satovi, pokazuju jedno vreme, a otkucavaju drugo. Vaga bi rekla, reči treba meriti, a ne brojati. Ko drugome jamu kopa, sam u nju upada. Čega se pametan stide, time se lud ponosi. Prazna glava, svaka je ohola. Prazne tikve po vodi plivaju. Ćutanje je zlata vredi. Lepa reč i gvozdena vrata otvara. Ko želi da peva, uvek će naći pesmu. Lepo. Škorpija bi rekla, dobro je. Teško videti, a lako se pozna. A da, dobro je teško videti, a lako se pozna. Bivši prijatelj je gori nego neprijatelj. Čuvaj se mnogih ako se ne bojiš pojedinaca. Čuvaj se tihe vode i psa koji ćuti. Vuk ne vija što je mesa gladan, nego vija da družinu svije. Ko drugome jamu kopa, sam u nju upada. Što ljudi imaju više, to više žele. Ne zasiti, pohlepa, to bi krenulo od škorpije. Bolje da te smrt preka digne, nego suza siromaška stigne. Da, oni žele teže za moći, za bogatstvom, za svim tim nekim grandioznim stvarima, pa često osciliraju u životu, imati pa nemati, i ono sve ili ništa. Strelac, ko se čuva i Boga čuva, ako činiš dobro, ne udaraj u veliko zvono. Badava je dobro seme nego rđavo oranje. Batina ima dva kraja, batina iz raja izašla, bez zlata nema ni zanata, beži kuti je volja, od sebe ne uteče, bolest na kolima, dolazi, a na dlaku izlazi. To bi rekao strelac, jarac, ima ovaj mudri znak. Strpljen, spašen, da, o tome vam često govorim kada pominjem Saturna. Tiha voda breg roni, da, tačno. Pravda je spora, ali dostižna. I to bi tačno bilo kad bi bio, što kaže Saturn u vagi, nije on džaba tu egzaltiran. Bogat je ko nije dužen, a mlad ko je zdrav. Bolji ikad nego ikad, ko čeka taj dočeka, blago onom ko zna da ne zna, a hoće da zna, bolje umeti nego nemati, bolje s mudrim orati nego s ludim vino piti. Vreme je najveći gospodar. Vodolija. Bolje džabe sedeti nego džabe raditi. Bolje je dobar glas nego zlatan pas. Brat je mion, ma koje vere bio. Bolje slep očima nego slep pameću. Bele ruke tuđ posao miluju. Bez zbora nema dogovora. Kako zračiš, tako privlačiš. To bi bilo Vodolije. Zavi od Vodolije. Ima šta kažu ribe, 12. horoskopski znak. Ako neće zlo tebe, beži ti od zla. Ako si ti vuk, nisam ni ja ćuk. Ako je teško živeti, opet je život sladak. Ako je neko lud, ne budi mu drug. S kim si, takav si. Ako mi ne možeš pomoći, nemoj mi odmagati. Bolje se od po puta vratite nego rđavi mići. Čini dobro i ne boj se. Ovo je zaključeno. Sam rekla, čini dobro i ne boj se. Znači, važeći za sve horoskopske znakove. Znači, ovo su bile samo neke mudre misli, izreke, poslovice koje sam ja negdje izdvojila, a naravno da ih ima mnogo, mnogo, mnogo i sigurno da ću da ih dopišem. Pa ću vam preneti ovim putem. Eto, dragi moji, sve vam najbolje želim. Hvala na pažnji, pratite me u buduće.